Mi Srbi smo narod Nikole Tesle, Mileve Marić, iz čije sam ja šire i porodice, Milankovića i Pupina, ajde samo ta četiri velika imena koji su ceo svet obrazovali. I sad mi imamo ovde rad raznih službi razaračke koji uzmu koje kakve ljude psihološki nedorasle ili oštećene, kako se to uvek radi, koje nas napadaju da mi radimo za nekakve službe. Ako Srbin zna nekoliko jezika i u svetu se probio, odme je sumnjiv. Pa dokle će to tako da traje? Dokle će to da... Jer šta to sad znači? Da samo ljudi koji su primitivni, neobrazovani, koji nisu krivi, jer nemaju para da se školuju, ja sam zato za besplatno školstvo, da niko ne može da kaže nisam mogao da se školuje. Morao si, mogao si.